ručice mu, daj ručice. Jasno. Daj ručice prosnu. Da? Trči, juri, Vića, pojuri. Pipni ga, Vićo. Oni kradu hranu. A da, oni su ti merkata. Pazi samo ko stiče, Tiko. Što beže. Nemoj više. Otišli su u sob. Da vas vidim. Ušli su u sob. Tiko, Vića. Vića. Viki. Viki, okreni se. Viki. Ona se zastavila. Vidi, Vića. Neće, ali pogledaj jednoga tamo još jedan. Vidi kako je velika. Idi kod njega. Jeste vidite ribice? Juuu.